a gost vesti je generalni sekretar Evropskog pokreta u Srbiji, Maja Bobić. Majo, dobroveče i dobrodošla. Dobroveče. Sutra počinje Beogradski bezbednostni forum, vi ste jedan od organizatora. Koji su ciljevi foruma? Pa, Beogradski forum, mi ove godine tri organizacije civilnog društva organizujemo drugi put za redom. Cilj je zapravo da se neke globalne i evropske bezbednostne teme dovedu u naš region, pre svega u Srbiju, ali i u region Zapadnog Balkana. To su teme koje nisu možda toliko dnevno politički prisutne, jer se bavimo nekim drugim, sasvim opravdano, izazovima sa kojima se suočavamo svakodnevno, ali je ovo prilika da razmotrimo naše okruženje koje je ekonomsko i političko i bezbednostno i da vidimo gde je tu Balkan i koji su to izazovi sa kojima se suočava svet, koja su moguća rešenja i kako se to sve reflektuje na Srbiju i na region. Pomenuli ste teme, neke koje će biti zastupljene sada ovdje? Biće dosta tema, to je trodnevna konferencija koja bukvalno od jutra do mraka radit ćemo čak i u paralelnim sesijama. Bavit ćemo se temama kao što je da li je Balkan konačno uspešna priča, da li postoji kao bezbednostni rizik ili smo deo nekog rešenja na globalnom nivou. Biće tema o izlasku iz evropske krize i krize demokratije i ekonomije. Biće tema i o ulozi žena i tom nekom možda posebnom pristupu koje žene imaju u vođenju politike, pre svega u rešavanju nekih bezbednostnih izazova. To su samo neke od glavnih panela. Mi ćemo pored glavnih panela, pet glavnih panela. Još nešto pre nego što pomenemo šta će biti pored glavnih panela. Ko su učesnici skupa? To je verovatno. Učesnici skupa, njih će biti oko 300. Mi očekujemo od toga trećina, znači negde oko 100 učesnika su zvaničnici, vlada parlamenata iz regiona, iz zemalja Evropske unije, Sjedinjenih Američkih Država, ali iz nekih zemalja kao što su Sirija, Libija, Bangladeš, gde takođe postoje neki bezbednosni izazovi. Međutim, tu su pored zvaničnika, političara, onih koji kreiraju i sprovode politiku na globalnom nivou i predstavnici organizacija civilnog društva, univerziteta, fakulteta, medija, znači svi oni koji na neki način prate i kreiraju sve ono što jeste međunarodna politika i bezbednostna politika. E sad, pomenuli ste, pored dnevnih organizuju se i večernje sesije. Koje teme izvedete kao najzanimljivije? Pa mi desetak sesija nekih imamo. One su uvek najzanimljivije. Prošle godine su bile zanimljive, ne samo zbog izbora tema, već i zbog toga što su to male grupe za jako otvorenu diskusiju koje se ne snimaju, gde je moguće samo razgovarati, razmenjivati mišljenje u jednoj veoma slobodnoj atmosferi. Tu ćemo na tim večernjim sesijama imati teme kao što je nedovršeni mir na Kosovu, gde ćemo imati goste iz Srbije, iz Evropske unije, ali i sa Kosova. Imaćemo teme kao što je cyber rat i kriminal, što je izuzetno značajna tema na globalnom nivou, kod nas malo manje prisutna. Rast i značaja i uloge Kine kao jedne vodeće svetske sile u ovom vremenu ekonomske i političke krize. Zamrznuti konflikti, između ostalog i Kosova, ali i neki drugi konflikti koji postoje na globalnom nivou. Tako da su tu niz zaista veoma zanimljivih tema koje bi trebalo nas da se tiču, ali ne stižemo možda da se svakodnevno njima bavimo i ovo je jako dobra prilika da se razmene mišljenja i čuju možda neka nova rešenja i možda početci rešenja upravo da budu donete na samom Beogradskom bezbednostnom forumu.